Trenutak, Tina završava crtanje. Šta je tamo? Oho, želi Lego tortu. Hoćete li moći? A vidim da je Sandy oduševljena. Već je pripremila pravi Lego za svoju tortu. Wow, izgleda spektakularno. O, šefe, odlučili ste da koristite kalupi? Baš tako, samo što mi radoznali ljudi smetaju da radim. Bako, šef misli na vas. Crvena paprika, jeste li sigurni? Zašto ste je pojeli? Da rastopim čokoladu. Tako su me učili u kulinarskoj školi. Crvena paprika stvara vatru, to svi znaju. Sad treba sipati rastopljenu čokoladu u kalupi, a onda dodati mentos, ali ne u tortu, već u moja usta. Sad ćete vidjeti zašto. Zamrzavate čokoladu dahom? Da, pogledajte ove savršene Lego kocke, svaka mi čast. A šta rade ostali? Jeste li dobro? Ko je šta izmislio? Čini se da baka ne zna šta će. Pogledajte šta sam ja napravila. Gospodine konstruktor i kišobran, tako je. A mamice, šta se dešava u kuhinji? Bako, ne brinite, vaša unuka tako ukrašava tortu. Očigledno pravi Lego da više inspiracije. Ajoj, boli me glava već od tog gradilišta. A moja tortica će biti mirnija i prijatnija. Samo ću iseći uz pomoć čaše. Ovi, kako se zovu? Kružići, kao na Lego. Mislim da ste shvatili o čemu pričam. Pogledajte kakva lepota. Šta šef radi? Sve super, već sam napravio glavu Lego čoveku i dodao sam Lego čokoladu. Opet su ovdje radoznali nosovi. Bako, ne dišite na moju tortu. Pogledajte, završila sam. Izgleda prelepo. Tina, torte su spremne, probaj. O, šta je to? Izgleda cool. Ekstra. Jo, sve je palo. Nema veze, probat ću. Čekajte, pa to nije torta. Sestro, jesi li odlučila da mi slomiš zube? Dala si mi igračku umjesto torte. Ovo već više liči na tortu. Sad ću probati. Veoma ukusno. A da li se ovo može jesti? Verovatno da. Tina, moraš da paziš. U tortama može biti svašta. Šta? Svi su odlučili da me prevare? Nadam se da je barem ova torta prava. Prelepo. Ovo je pobjeda. Čestitamo baki na prvoj pobjedi. Mala želi tortu u obliku Kinder jaja. Hoćete moći da je napravite? Ne vidim šta je to. Neko jaja? Šef je već pripremio veliki kalup. To će biti nešto zanimljivo. O, taman imam pakovanje Kinder jaja kod sebe. Smislit će nešto sa tim. Dok razmišljam, poješću jedno jaje. Jedi, unuko. A može li i baka dobiti jedno jaje kao primjer? Hvala, Sandy. Šta će vam jaje, bako? Nikad ga niste jeli? Naravno da ne. Mi nismo imali takve slatkiše. Imali smo obična pileće jaja. Pravili smo kajganu. A ovo je nešto moderno. Ali, pošto unuka hoće takvu tortu, moram naučiti da je pravim. Bako, jesi li uzela sva moje jaja? Kako si mogla? Čuvala sam ih za svoju tortu. Sandy, draga, uzmi pare, kupi sebi još. U redu, nemoj da se ljutiš. Odlično, -1 problem. Mogu nastaviti da kuvam. Malo ću zagrejati punjenje od jajeta i preliti tortu sa tim. Pogledajte kakva lepa šara. Čokolade i vanila istovremeno. Zatim ću ukrasiti sve bombonama iz Kindera. Izgleda sjajno. Šta se to čuje? Odlepi se od mene. Dosta, jel me čuješ, bombono? Kako te se otarasiti? Možda ćeš se zalepiti za tortu? Ne, a možda ovako? O ne, upropastila sam svoju tortu. Šta da radim? Torta još nije ukrašena, već sam je pokvarila. Sandy, ne brini, svima se dešava. Sad će ti baka pomoći. Nemojte se džabe truditi. Moja ideja je previše genijalna da bi se takmičili sa mnom.
Napravit ću tortu unutra čokoladnog jeta. Izgledat će kao pravo kinder jaje. Obavezno treba napraviti mlečni sloj. Jeste vidjeli kakve sam bombone napravio? Divne su. Nema sumnje da sam ja genijalan kuvar. Ne mogu da skinem pogled sa ove torte. Jeste li završili? Da li možemo započeti degustaciju? Jao, izgleda da Sandy nije stigla. Bako, uradili ste sve što možete. Hvala vam. Wow, kakve tortice! Veliko kinder jaje? Mamice, a šta je ovo? Neke ruševine? Veoma loše. Dakle, ova torta izgleda jednostavno, ali mislim da će biti ukusna. Jeste! Super, sviđa mi se. Ali jedva čekam da probam ovo veliko kinder jaje. Nadam se da će me ukus oduševiti. Juj, kako teško. Nemam dovoljno snage. Ups. Pala je. Pa dobro, može se i tako probati. Wow, neverovatno. Ovo je najbolja torta u mom životu. Stavljam 1.000.000 lajkova. Šefe, čestitam. Pobjeda je vaša. Zaslužili ste. Šta sada želiš, dušo? O, to je banana. Hitno. Potrebna je torta banana. O, to znam. Banane sam jela. Banane su smatrali delikatesom u mojoj mladosti. Sandy, je li sve u redu? Ponavljaš svaki moj pokret. Ne, čini ti se, bako. Dobro. Lako ću napraviti tortu od banane. Treba mi nekoliko banana. Koren ne treba. Nažalost, ona nije jestiva. Dakle, pripremila sam 3 banane. Treba ih lepo iseći, a zatim staviti u kalup. Sve radim rukama, čiste su mi. I naravno stavit ću trake od testa. To će biti pita od banane. Baš je super. Zar ne? Šefe, šta mislite? Sklonite taj užas od mene, ne želim ni da vidim to. Ja stvaram novo kulinarsko remek delo. Za tortu mi treba vrhunska bela čokolada. Sam sam je napravio. Topim čokoladu. Obavezno mešam je. Sipam sve u svoj profesionalni alat. I onda prskam na tortu. Pripremite se, sad će biti vruće. O da, odlično mi ide. Prekriću tortu ravnomernim slojem čokolade. Divno. Oho. Ja još nisam ništa napravila. Znam. Oreo će uvek pomoći. Sad ću ga izmrviti. Tako je. Super, gotovo. Sada sve prebacujem u tanjir. Sve do posljednje mrvice. Zatim sipam tečnu karamelu i mešam. Napravila sam lepo slatko punjenje koje ću staviti u koru od banane. Imat ću čokoladnu bananu u pravoj kori. Šta mislite? To je genijalno, jel da? Sigurno ću pobediti. Sandy, svaka čast. Nemoj da se nerviraš. I onako izgleda baš dobro. Traka je bila suvišna. Jeste li sigurni da se to može jesti? Pa dobro. Sandy, svaka ti čast, napravila si najbolju tortu od najgorih. Nastavit ću da spremam. Sad ću pokriti svoju tortu ukusnom i slatkom korom. Tako će izgledati kao prava banana. Baš liči, jel da? Wow! Obe banane izgledaju ekstra. Nema potrebe da se raspravljate čija je bolja. Moja pita je također spremna. O ne, baka pada. Hvatajte je i pitu. Sandy je uhvatila pitu. Odlično. Pita je zaista dobra. Uzet ću je kao nagradu. Započinjemo degustaciju. Gdje je treća torta? Nema? Pa dobro, probat ću 2. Prva će biti ova ogromna banana. Izgleda ekstra. Nadam se da ima ukus banane. Da, super je. A sada ova. Takvu pitu treba jesti viljuškom. Ovo liči na bakinu pitu. Sad ću probati.
O, da, baš je lepa. Koga da izaberem? Rešeno, pita od banana je pobedila. Super! Juhu! Čestitam, Sandy, pobedila si. Ili baka. Baka i vi ste pobedili. Ma svi su pobedili. Jede mi se. Ovakav žele. Napravite mi ga. Dobro. Odlično, mogu ja to. Kako se pravi žele? O, imam fantu. Skinut ću poklopac. Ja ne mogu da odvrnem. O, evo ga. Hajde. O, ne, neće. Znam, drži to, molim te. Tako je, još malo. Jo. Daj mi dok se sve nije prosulo. Hvala ti. Probat ću malo. Pazi da se ne zagrcneš, draga Ema. Takva lepa fanta. Ali treba napraviti žele. Dodat ću med. Kakav miris. Moram ga obavezno probati. Njam, njam. Kako slatko. Poješću još malo. Sipaju flašu. Jao, tačno, žele. Čekaj još malo. Ti baš voliš slatko, devojko? Tako je. Sad mogu sipati. Hajde. Još malo. Izlazi. Hajde, bre. Jao, nema više. Moram nešto smisliti. O, znam, sad ću doći. Gde ćeš? Da, to mi treba. Drage pčele, sad ću uzeti malo meda od vas. Jo, što ste tako besne? Zašto ste došli ovdje? Jo, ne dirajte me. Jedva sam pobegla. Ali sad imam pravi med. Imam ga baš mnogo i baš je ukusan. Ovako, još malo. Odlično, zatvorit ću poklopac. A sad treba obavezno dobro potresti. Super. A šta dalje? Sad ga treba staviti u frižider. Da, tako je bolje. Sad treba malo sačekati. Kotao je tu. Imam divnog pauka i lepe bubašvabe. Grančica pelina i magično pero. Nevjerovatna pilula za dobar ukus. I naravno, čarobni napitak. To će biti magično jelo. I naravno su potrebne pipke lignje. Sa njima će žele biti ukusniji. Sad ću sve to dobro promešati. Svaka mi čast. Dala sam sve od sebe. Ja ću uzeti Huba Bubu, moja omiljena žvaka. O da, izgleda predobro. Stavit ću žvaku u blender. Treba puno žvake. A sad to sve treba dobro promešati. Uzet ću najbolji med. Da, to mi treba. Tako je, odlično mi ide. Napravio sam žele od žvake, svaka mi čast. Sigurno će se dopasti Kate. O da, super. Sad ću sipati sve to u flašu. To je to. I na kraju ga treba ohladiti. Pogledajte, odmah se zaladilo. Moje jelo je najbolje. Odličan izgled i nezaboravan ukus. I naravno, malo šljokica. Da, to je predobro. Mislim da je već spremno. Wow, kakva velika flaša. Gledajte. Odakle da počnem? Hoću da probam ovaj plavi žele. Boje je prelepa. Da, to je baš ukusno. Ali, šta je to? Jo, pčela? Čudno, pa dobro. Moram probati drugo jelo.
Ovo roze izgleda baš dobro. Ajoj, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. O, mogu i balon da naduvam. Cool. I ostalo je da probam posljednji desert. Ne izgleda privlačno, ali ću ga svejedno probati. Nije loše. Ups, jao, šta mi se dešava? Ne, bolje da ga ne pijem. Ovo jelo je najbolje, da. Svaka mi čast. Ovaj put želim lizalicu, ovakvu lepu i slatku. Znam šta ću raditi. Uzet ću lutke. Tačnije, samo jedan deo. Otkinut ću im ruke i uzet ću posudu. Zagrejit ću šporet. I sipat ću što više šećera. Onda vode. I sve to ću promešati. Moja lizalica će biti najbolje boje. Mislim crne. Odlično. Lizalica mora biti ne samo ukusna, već i lepa. Sipat ću ovu tečnost u čašu. I stavit ću ovu ruku. Treba malo sačekati. I... da, moja lizalica je spremna. Izgleda super. O, šta ja da smislim? O, kašika? Da, treba mi. Posuću je šećerom. I koristit ću brener. Sa njim će sve biti mnogo brže. Ups, izgleda da sam preterala malo. Treba probati. Juj, kako vruće. Moj jezik. Ohladi ga. Upravo si. A gde je frižider? Stavit ću u njega svoju lizalicu na neko vreme. O da, divno. Dodat ću šećeru ovaj crveni sirup. Divno. Napravio sam odličnu bombonu. Savršena je. Ostalo je malo promešati. Sad je gotovo. Sad ovo treba razvaljati. Da, bellissimo. Ostalo je dodati belu boju. Spojit ću dva dela. I napravit ću prelepu lizalicu. Odlično, ja sam genijalni kuvar. Kako je moja lizalica? Pitam se, da li je spremna? Jo! Ne mogu da odlepim. Juj, kako boli. Odneću to, Kate. Eto, završila sam. Gledajte kakvu lizalicu sam napravila. Oho, kakav veliki izbor. Šta je to? Jao, čak i miris neprijatan. A ukus je još gori. I ova lizalica je čudna, ali miriše dobro. Ukus nije loš. Sviđa mi se. Šta? Zašto je uzela ruku od moje lutke? To je strašno. A ovu lizalicu ću rado probati. Prelepa je. Njam, njam. Da, evo pobednika. Da. Nisam ni sumnjao. Još malo. Lubenica. Jede mi se lubenica. Šta da radim sa njom? Kako da je razbijem? Možda ovako? Treba udarati sve snage. Hajde. Ne mogu. A ja ću koristiti ovu motornu testeru. Sad ću brzo iseći lubenicu. Jao, šta ti je? Sve leti u meni i stani. Sreda, pazi malo. Fuj, sva sam u tim korama. Sad čekajte još malo. Da, odlično je spalo. Moja lubenica će biti u obliku mozga. Kakvo čudno jelo. Moje će izgledati mnogo lepše. Prvo treba iseći pače. Ovo mi neće trebati. A sad ću uzeti blender i pretvoriti sav sadržaj u tečnost, osim kora. Sada treba prosuti sve suvišno. Dalje sipam u činiju malo želatina. I dodajem malo vode. Sad mešam. I naravno treba boja. I
I opet mešam. Imat ću 6 takvih činija i svi će biti različitih boje. Odvratno. Ne slažem se. Dakle, nastavljam. Prvo ću sipati crveni žele, zatim naranđasti, onda žuti. Pomešat ću sve boje duge. Napravit ću slojeve i zatvorit ću sve to poklopcem od lubenice. O da, divno. Eto ti, slomit ću te. Jao, boli me ruka. Jadna ja. Moram joj pomoći. O, ruke su spašene. Ja sam kao mače. Pa možda. Nemoj više udarati tu jadnu lubenicu. Vidi, op, i to je to. Tako lako, hvala ti. Nema na čemu. Dakle, uzet ću kašiku i pokušat ću da je zadržim i... Eto, ovo je moj recept. Prijatno. Od koje da počnem? Neka bude ova. Sad ću da je probam. Nije loše. Obična lubenica, sviđa mi se. Jao, je li to mozak? Plašim se da jedem to. U stvari, to je vrlo dobro, sviđa mi se. A šta je ovo? Zašto je zatvorena? Kako je otvoriti? Bolje da uzmem nož i sečem lubenicu da vidim šta je unutra. Wow, to je jako zanimljivo. To je prelepo. Prvi put vidim takvu lubenicu. I mnogo je ukusna. Zaslužuje pobedu. Šta si rekla? Dobro, ti si pobedila. To nije fair. Pitam se šta je tamo. Završila sam, jede mi se sendvič. Ovakav. Okej, kako kažeš. Važi, spremit ću sendvič. Potpuno sam spremna. I seći ću hleb ovako. Sada sir. Tako je. Imat ću vrlo ukusan sendvič. Dodat ću još i crvenu papriku. Neophodno je. Sad malo tabasco sosa da bi sendvič bio pikantan. Uf, kako ljuto. Tako i treba. Sipat ću još malo tabasco. Gore ću staviti hleb i sve to ukrasiti šunkom. Obavezno treba ispeći sendvič da bi bio crn. Zar to nije opasno? U redu, ja ću uzeti toster. Mislim da sa njim neće imati problema. Ovdje ide hleb i malo ukrasa. Super! Stavit ću žele bombone i marshmallow. Sandvič mora biti što slađi. Biće mnogo ukusan. Sad ću zatvoriti poklopac. Jao, nešto neće. Hajde, zatvaraj se. Tako je. Juj, kako vruće. Što je to danas? Wow! A vruće su, ali mnogo ukusni. Super, zadovoljna sam. Šta radite, devojke? Pogledajte bolje kako radi profesionalac. Malo sira sa šunkom. Odlično. I naravno, treba čips. Moram ga izmrviti. Sad ću močiti sendvič u ove ukusne mrvice. Ne, to nije dobro. Treba mi još jaje. Tako će se mrvice bolje lepiti. Sad umačem sendvič u jaje. I onda ponovo u čips. Dodat ću malo ulja. I ispržit ću svoje jelo u fritezi. Biće jako ukusno. Gotovo, sve je spremno. O da, ponosan sam na sebe i svoje jelo. Prijatno. Biraj. Od kojeg da počnem? I seći ću prvo ovaj. Baš je lep.
Jao, oduševljena sam. To je mnogo dobar sendvič. Ali šteta što je tako mali. Sad ovaj. Oho, ovaj sendvič je sladak sa bombonama. Cool. Sviđa mi se ovo jelo. A šta je ovo? Jao, to uopšte ne izaziva apetit. Jao, zašto je tako ljut? U pomoć! Dajte mi vodu. Treba odmah pojesti nešto slatko. Da, ovaj sendvič je najbolji. Da, ja sam ga napravila.